Fudbaleri SFS Borca remizirali su u nedelju sa Timočaninom 2-2 u utakmici 18. kola Srpske lige Istok. Domaćin je na stadionu kraj Staklare gubio u dva navrata, ali je praktično u poslednjim sekundama utakmice izbegao poraz u Paraćinu. Pripreme ove utakmice smo znali sve o ekipi Timočanina, znali smo da je to mlada ekipa koja je počela danas utakmicu sa 9 bonusa, što je za svaki respekt i stvarno im želim svu sreću i njima i ljudima koje vode klub i treneru koji je moj veliki prijatelj. Znali smo da su organizovana ekipa, disciplinovana, da se disciplinovano brane, da imaju brze igrače napred i da kontrama i polukontrama pokušavaju da ugroze gol protivnika, tako da smo bili donekle spremni na to. Mislim da smo tu malo izgubili te druge lopte, što se kažu, da te ničije lopte su uvek bile njihove, da smo tu uvek kasnili za korak i da su nam tu oni pravili problem. Gosti su poveli polovinom prvog poluvremena u 21. minutu golom Božića, a SFS Borac je izjednačio tek u 50. kada je pogodio Nemanja Conić. Gosti su iz penala ponovo poveli kada je sa 11 metara bio precizan Petrović, a konačnih 2-2 postavlja rezervista David Ilić u 4. minutu nadoknade. Ja sam zadovoljan ovim rezultatom jer smo gubili smo i prvo 0-1. Posle onda 1-2 i bila je teška utakmica. Momci iz Timočina su ostavili srce na terenu, trčali su, borili se i realno, po mojem nekom mišljenju, bili su bolji ovu utakmicu. Ja sam zadovoljan rezultatima ovim što smo uzeli samo bod. U napadu je sve išlo kako treba, osim te realizacije, znači završni pas i realizacija šansi što smo imali. Znači, mislim da smo stvorili jedno 5-6 šansi gde nismo dali gol, imali smo i stativu, imali smo dva zicara 1-1. Tako da kažem, stvarno mislim da je samo realizacija bila problem. Gosti pomalo razočarani konačnim ishodom, ali ipak zadovoljni što iz Paraćina odlaze sa jednim bodom u džepu. Na ovu utakmicu doputovali su u veoma podmlađenom sastavu sa čak devetoricom takozvanih bonus igrača. Dali smo im šansu, deca su danas pružila snažan otpor i mislim da su u većim delu utakmice ispoštovala svaki dogovor koji smo im dali u slačionici i protiv jedne ekipe Borca koja je po meni sigurno jedno, ako ne najbolja, onda bar među prve tri ekipe u ovoj ligi po igračima, naravno vođenje nas sa klupe od Darka na jedan odličan način i jedan organizovan klub. Mogli smo sa ovog gostovanja da se vratimo sa sva tri boda. Nažalost, kažnjeni smo za svoje promaše jer smo u prvom poluvremenu promašili 200% prilike i u drugom smo imali ovu šansu, sad dve šanse 100% i naravno za to sledi uvek kazna. Utakmica je odigrana pred oko 200 gledalaca koji su istina očekivali sva tri boda, no ipak mogu biti zadovoljni i ovakvim epilogom. Naredni meč SFS Borac igra na gostovanju u Meševu, koji će sigurno igrati na pobedu protiv Staklaraca, jer bi se u tom slučaju izjednačio sa Paraćincima na tabeli. Da, idemo u Meševu, naravno, mi svaku utakmicu idemo na pobedu, nema razloga da ne verujemo u to. Kao što smo išli u Trgovište gde su nas svi bili prežalili, mi smo odigrali jednu odličnu utakmicu, taktički izvanrednu, gde je sve stvarno funkcionisalo i napad i odbrana i odigrali kako treba, tako da verujem da možemo i u Meševu do bodova, zašto da ne. Ova liga je ujednačena liga gde svako svakog može da dobije, mi nemamo pritisak od naše uprave, znači igramo našu igru, naš fudbal. Da bude zadovoljna publika, da budu zadovoljni igrači, naravno i ja, ali ne može uvek svi da budu zadovoljni. SFS Borac je ostao na 4. mestu na tabeli i ima 32 boda. Drugi paraćinski srpsko ligaš Jedinstvo je poražen treći put ovog proleća, ovoga puta od OFK Topličanina 1-0 u gostima, što im je četvrti ovosezonski poraz. Zeleni su pali na 8. mesto na tabeli sa 24 boda. U narednom kolu biće domaćini Jagodini u lokalnom derbiju 19. kola Srpske lige Istok.